brzo trz, na ti si. Nije veliki, ali bitno da radi. Prele bucov, pola kilo za 800 grama. Ne znam koji je ovo dizajn brzo trza. Šu gore polako. Baš je fin brzo trz, kaže. Tako je. Ajde, izvadi ga lepo. Baš je sladak. Brzo trz u akciji. Na tizi. Pozdrav!